Gre za sajst. Za... Da. Dobro, Joko, znaš što ti kažem, ja znam da tebe gre za sajst, da si ti dobra duša. E, ali ne treba da te gre za sajst uopšte, znači... Pa joj, čuti, to su njihovi izgovori, oni sad se ne pravdaju, razumeš? Da. Majke ti. A ja bi volala da si ga ti videla.